Mislili ste da sve znate. Ćao, zdravo, zdravo, ne biti više zadržao. Da znate svaki odgovor. Idemo, paži, ne biti Kontra Queen. Prava radijska borba. O Bože, majko. Sam protiv svih. Kontra Quiz. 16.04, dobar dan, dobrodošli. Španac, Bicuri, Pop sa vama. Još jedan četvrtak popodne u ovoj gužvi u Beogradu i verovatno gužvi po Srbiji. Gde god može da bude gužva, gužva je. Gde ne može, nije. Volim kad sam udar, kad krenem ovako, 16.05, šest kviz, kontra kviz. I danas imamo neke palačinke, ne neke, nego dobre palačinke. Pinokio dostava 065-44-44-352. Kobaja Grande, ulica Gladnih, pizza, pub, večera za dvoje. Naravno, glavna nagrada za kraj ovog meseca, prenoćište, vikend, ili vidjet ćemo već šta će nam dati. Iz hotela Ksenon u Vojislava Ilića 67 Beograd. Imamo karte za Žurku Love Fest Fire u Beogradu, opa, subota 7. oktobar, hangar Luka Beograd, i za to imamo karte, imamo neko piće za neke klubove po gradu, daćemo vam i to, naravno sve ako zaslužite da imamo koji klub u gradu, to me sad jako interesuje, negde sam zaboravio, majke mi, ja se izvinjam, klub Toulouse Lautrec u Resavskoj ulici, opa, ovo ono, znaš pana, čini naš pana, znači da valja. 011-08-9-3-9-9-0-6-8-4-0-6-5-0, možemo da počnemo, se borimo prsa u prsa. Alo, alo, alo. Alo, Ajkom. Alo. Alo, Ajkom. Ikom. Ajkom, alo. Dobro, dobro, ajde, ajde. Alo, Ajkom. Brate, dosadan si, hoćeš li? A, hoćeš. Ajde. Ovaj, znaš i ti, brate, kad narkoman dolazi u prodavnicu da kupi nešto. Dobro. I naručuje, brate, onako, nadovan kaže da ćete mi jedan sok i jedan plazma keks. I jedan sok i jedan plazma? Keks. Keks, ić. Sok, ić. Ić, ne bi ti više držao guča u srcu. Halo. 011-08-9-3-9-9. 068-40-650. Halo, ko je? Ne zna ni junako. Ne zna ni junače, izvoli. Brate, znaš ono kad je Čale ti ga pitao sina, ovaj, da smrča stid je. Dobro. Kaže, sine, ajde da smrča stid. Kaže, mali, ma daj bre, tata, ne čuje. Kaže, ajde bre, da smrča stid. Kaže, ne ču, tata, dobro sine, ne mi poslije kažeš da si gladan je. Dobra, dobra, fora. Znaš kad se ciga i ciganka rešio se igraju doktora i doktorka, u tvoje pacijente i doktorke, znaš, i kaže, znaš šta je? Ne znam. I kaže ciganka cigi, ništa, ti ćeš da budeš pacijent, ja ću da budem doktorka, sad ćeš da kucaš, a ja ću da te primim. I ciga se skinuo goju i već kuca ona, kaže, izvolite, pa ja imam zakazano, gospodine, nemate zakazano, nema vas na spisku, izađite, prozvaću vas. I tako 2-3 dana i pita ortak, pa šta si radio? Pa ništa, išao sam privatno. Bravo, bravo. Ćao, čao, 16.08, ne bi ti više zadržao, idemo dalje. Ime, Five, Real Meco. Halo, halo, halo. Ćao, Pope. Ko je? Pozdrav iz Kruševca. Idemo u Kruševac. Jel znaš zašto Plavuša ima četvrtaste grudi? Četvrtaste? Grudi. Nije izvadila silikon iz grudi? Iz kutije, da, to. Izvini, znao sam da negdje ima neku poentu. Da. Idemo Kruševac, veliki pozdrav za tebe. Ćao, zdravo. Znamo Sorana. Nation. I Nišan. Alo. Alo. Ćao, Pope. Ćao, ko je? Ovdje, brate, Bojan. Zdravo, brate, Bojan. Prvi put i to tako, baš je. Zamisli Željuvo. Neću želju, brate, hoću samo da te pozdravim i da pozdravim cijelu ekipu, da vam kažem, brate, da smo vas slušali, me slušaš? Čujem. Ovaj... Brate, stišaj radio, zbunjujete... Da, brate, sve posao. Vidim. Samo stišaj malo radio i požuri, molim te. Jel može neki, ali moram da opsujem, ali kako to da opsujem, brate? Pa, probaj da ga ublažiš, ajde. Hoću, ajde. Vidi, napali se deda
ovaj, sad dobio erekciju, leti u kuću, kaže babi da se skine, bla bla bla, da je od pozadi. Mm-hmm. Dok je baba skinula suknju vamo tamo, podsuknju, pidžamu, gaće, dedi se već ono, i kaže o njoj, sljedeći put kad vidiš da trčim, skidaj se odmah da te ne čekam, znaš taj, nemoj me lažiti. Brate, ništa nisam rekao. Da, pa baš da. Ništa, posle par dana trči deda prema kući kao metak, sam zadihan, viče babu. Baba kad je vidjela, setila se plana, deda odmah počne se skidati. Dok je deda stigao, baba se skinula gola, deda vidi babu, odvali je šamarčin ovako i šta je kaže, brate? Ne znam, ima ali upravo neki nešto. Pa kaže, tečka ti materina, šta li nam gori, tebi doje bačine, brate? Ne. Dobro, onako nije loše. Pa nije loš, na prvi put nije loše, nema veze. Nema veze. Čujemo se neki drugi put, bit će sve to bolje. Mi idemo na reklame, šiz kviz, kontra kviz. Slušate kontra kviz. Četvrtkom, samo na TDI radiju. Šiz kviz, kontra kviz. Bubulation. 4 sata 15 minuta, kao što smo rekli. I te kaka pjela činkarnica Pinokio dostava, ukoliko ste na Novom Beogradu i Zemunu dobijete, šta ti dobijete nas ovde, 065-444-4352, samo za vas pjela činkarnica Pinokio, i ko pojede dve, mi mu plaćamo treću, ali sam da pojede, bez vikakve pomoći, 011-089-399, 068-400-650, za kraj ovog meseca, imamo specijalan poklon za neke mladence ili neki par. Hotel Xenon u Vojislavu Ilića 67 Beograd. Pogledajte to na sajtu da vidite kako izgleda i neko će od vas zadobio koliko nas pobedi. Mi idemo dalje, halo. Idemo Niš. A, Miruš iz Niša ovdje. Idemo jedan vlako žestoku glupu. Ajde, bufeš će, pa tako. Tako, najviše voliš da. Daj. Idu dva skočenina, ovaj, i sretno se na ulicu, znaš. I jedan kaže, gdje ćeš, ba ti kaže, ma evo idem, dolaze Rolling Stones pa idem da gledam. Da, će ih Dubočica pocepa 5-0. E, znaš to. To je to, burazeru, ne bi te više zadržavao, bilo prošlo kontra krizu. Ćao, ragaci, 011-089-399, 068-400-650. Halo. Alo? Gdje si? Evo me. Što me prekine malo sam čuo? Pa vrate, kad si završio finito to, pljasno. A. Izvoli, aj ponovo. Ajde, ovaj, šta je rekao Keba kad su ga pitali ima li veze neka sa mafijom? Imao sam. E, znaš šta ima novo, vrate? Pa Novi Sad, New Now, ovo. Ne, to onako, nećemo da svima ovo više vrtlo, brate. Dobro, vrate, šta ima novo? Ima vrteška, brate. Molim? Ima vrteška, osim vrtloga, brate. Dejan Petrović je vrteška. Ljubite, brat, čujemo se, idemo Guča do kraja. Da. Halo. Što si me, majko, rodila, lele, nije narodna pesma, već ja pevam sebi, halo. Ćao, pope. Ćao, ko je? Pozdrav za ekipu, Miki Leskovac. Idemo, Lije. To što je, brate, bio neki narkom, imao papagaja, brate, ono, pametnog papagaja. Dobro, smart. I pustio ga da, ono, nije bio u kavezu, nego, ono, bio slobodan, mogu da radi šta hoće. Dobro. I ovaj krene da pakuje kesice, ovaj vidi šta, ono, interesuje ga i spusti se dole, kao da proba, oni kao upao, ovo i nije tako loše. Kaže, slušaj me, pisao nije, kaže, to za tebe, nemoj da sam te vidio više nikad to da radiš, kaže, papagaj, neću. No, evo ti perije, to. E, baš to, brate. To je to, idemo, ooooo. Pozdrav. Ljubi, brat. Viser ima čelo, jedan od najmlađih čaleta. Čalova. Ponosni. Halo. Halo, Šone Indija. Šone Indija? Indija, slušaj. Šta si rekao, Šone? Indija, to kao? To. To Hindusi? Hindusi. To. Ciga ništa nije jeo 3 dana. Dobro. Dolazi kod Lale. Dobro. Kaže, Lalo, ništa nisam jeo 3 dana. A Lala ga gleda i kaže, pa moraš malo, makar na silu. Da, jasno je, krenuo sam završim, ali hvala tebi puno, Šone Indija, čao vrate. Da pozdravimo se naše kamionđije preko po Americi. Halo. Halo, zdravo Srđanje ovdje iz Beograda. Zdravo Srđanje, Predrag ovdje. Deo bih da čestitam 10-godišnjicu emisije. Ne, ovi ljudi zezaju, hvala. I da ispričam jedan vic, nije kontra, ali je dobar. Ajde. Idu otac i mali sin ulicom i prođe
neka ženska i tata kaže, kakva pip. Ička. Kaže, šta tata? Kaže, ma ništa sine, ptica je. I znaš taj? Znam, i ovih 1.200.000 pitanja, a tata ovo, tata, dobro, rekao sam ička. Da. To je to, ništa, idemo. Toliko. Važi, hvala puno, 10 godina, pa kako? Alo. Alo. Si bio Beo, nema ga luta, je. Ja ga očekujem, ekim danas od okudana, halo. Sveti Pope. Ko je? Nikola je, brat, iz Novog Sada. Idemo Novi Sad. Kako je? Dobro je. Slušaj, brate, dva narkomana u stanu. Dobro. I ode jedan da se kupa, znaš. I ovaj drugi ulazi sa kašičicom. Znaš taj vic? Da, gori nam kupatilo. Ovaj gori nam stan. Da. Da, idemo. Ajmo neki sveži, čao, zdravo. Ponjak u 12 sati terazije, otvora crno-beli butik. Pa se pozvonim. 4 sata 20 minuta. Žurka Love Fest Fire u Beogradu, subota 7. oktobar. Hangar Luka Beograd. Luka kao Luka Beograd ili Luka kao Luka, kao port. Zdravo. Ovaj, brate, znaš onaj vic kad četnici idu sad ono po selima, znaš, i kolju ljude i to, i sad upadaju u jedno dvorište, ovaj jedan vidi, jeste crnjak, brate, ali nema vic. Majstore, može kafa, to? To, znaš. Ba, znam, brate. Ne bi te više zadržavao, čao, zdravo. Kako glupost. Znaš, španče, šta kažu španci za sljedeću utakmicu ko budu izgubili? Poj, pike ne važi, je. Kako glupost. Pa pike, onaj kao... A, pike. Pa poj, pike ne važi, pa da. Hvala ti što ti mi poslao ovaj vic, baš je šaramantan. Ko je puj? Puj je, pa pujol, pike ne važi. Alo. Dobar dan, htio sam da pozdravim samo ekipu. Ja isto. Zovem iz bara i da vam čestitam, stvarno ste najslušaniji. Hvala puno, veliki pozdrav. Bar, Eskobar, ima još nešto, neku šalu, pošaljite u tri kilovic pitanje. Pa ne, evo samo pozdrav za Popa. Evo. Rado vas slušam, ajde, prijatno. Prijatno, pozdrav za bar. Evo me, tu smo. Blame, Bastile Blame, halo. Halo. Dača, Chicago ovde. Idemo, Chicago. Idemo. Može jedan kratak. Može, Burazeru. Kako se zove Kinez nesposoban za vojsku? Kinez nesposoban za vojsku? Jesi to rekao? Da. Ne znam. Wu Lin. Ljubite, brat. Hvala što se javio. Pozdrav se naše kamionđije. Toliko. Jo, pijanista nam se javio. Živi, zdravije. 16.23, halo. Vladimir Spilner. Halo. Halo. Nema niko. Ima neko, halo. Evo, Čodu sam i Čodu iz BG, brate. Gde si, bre, Tevra? Jedan zastareli, ako može. Ma, Tevra, bre, samo radi, ajde. Šta radi, cigara kiši, brate. Rominja, da, zaboravio se. Aj, brate, pozdrav, čao. Ajde. Znači, jedan od glupih sam dobio viceo. Ulazi Bajaga u mesaru, ispred njega baba nema da plati. Mesar joj daje meso, kaže, uzmi stara majko. Baba pušta suzu, Bajaga gleda u pod, a pod se pomera pod noga. Au, top, svaka čast. Da. Halo. Alo, ajde. Alo, Pope, može jedno 3 kilovic pitanje? Može, Burazeru. Svuda je govno brown, samo je kod nas. Roze. Pijenite, brate. Leko ti čovjek. Eto, ništa, ja ovo je van da. Van dam, ajde, zdravo. Halo?
Idemo Sremska Mitrovica. Idemo. Može jedan autorska priča u kojoj glumiš. Autorska priča u kojoj ja glumiš? Da, da. Ne, ne. Može. Ajde, može. Slušao, ako bio jednom jedan pop. Da? I on radio na kontra kvizu i sad subota večer on uzvučio malo spremio da ode u klub pičke ovo ono. Da, ribe, brate, ribe. I, no dobro, izvini. Pa nije dobro, izvini, nego znaš, slušaj. Da, da, ribe, ribe. I sad, našao nam jednu lepu devojku, ribu, i odlučio da bude s njom na večer. Devojku, ribu? I odlučio da bude s njom na večer, slušaj. Da, da. I bio on s njom jedno, dva, tri sata. Kaže ona, pa zašto smo raskinuli? I šta joj kaže pop? Ne znam, ajde recimo. Ne bih te više zadržao. Evo, šta sam ti rekao? Bravo, kume. A kaže kum da je ovo jedan najgupih kvizova koji ikad iko smislio. Ali dobro, i za to treba imati dara. Pa dobro, ja sam glupo. Da ne rimujem. Ljubite, brate, ne bih ti više zadržao. Izbrisao. Da, glumica, pa nije dobro. Pa briše ponovo. Pinokio dostava 065-44-44-352 za sve vas. Novi Beograd Zemun idealno za večeras kada igraju kvalifikacije. Sutra uveče, ko bude gledao, igraju Montenegro, igraju tako Poljaci, Česi, igraju. Bugari ste valjda na sutra, otko znam, ne znam, nisam siguran. Tako da možete pozovete 065-44-44-352, pozovete Pinokio dostavu, dostave vam palačinke i klopa. Kobaja Grande, kobasica od pola metra, neko može zasluži, pizza pub, možda najbolja pizza na Novom Beogradu. Hotel Xenon vam dodeljuje u Vojislava Ilića 67 u Beogradu, romantično veče, spavanje, ludnica, pametan hotel, ono sve. Što bi rekli Normandija je. I halo. Halo, halo. Halo, ko je? Zemun Calling. Zemun Calling, idemo. Zemun Calling. Reci mi, zašto ići kad dolazi mladi bračni par kod doktora? Mladi bračni par kod doktora, samo sekund, Vuk je Vule Vuk, te pozdravljam u razvoju. Hvala. I dobro, i dolazim, i? Dolazi mladi bračni par kod doktora i kažu, doktore, ne možemo da dobijemo dete, sve smo pokušali, veštačka oplodnja, ma sve, bre, šta da radim? Šta im kaže doktor? I, moći, da bi mene zezat. Idemo! Ćao, čao, čao! Ćao, čao. Onakav mali si ga pita čale, da tata je, sam ja usven, jesi, ali si vraćan. Oh, majko, prošli Đeljanu, znaš, sad je sedmi razred, ima 15 godina, prve dve je preskočila zbog virusa, tako kaže. Imala virus, nije išlo prvi drugi. Đeljana je tu, halo. Halo. Ko je? Gdje si Popeneir, Beograd? Gdje si bre Burazeru, jesi živ? Pa evo me, živim pomalo. A studiraš? Pa ne, radim. Znao sam da će škola te upropasti. Ajmo pucati. Propastio me kontra kvizi. Nemo, ljubite, brat. Salim se. Ajde, ajde. Aj, jedan Pope, znaš ono kad uđe trnac ogromnim papagajem na ramenu kafić? Dobro. I pitaj ga gdje se to navio, znaš što on kaže? U Afriji. U Africi, ali kažu ne, pitamo papagaja, to. Pa ono, papagaj im kaže, ono, kod nas u Africi ima takvi kako hoćeš. Ma da, da, to je to, znao sam malo drugačiju verziju. Pa ljubite, vrat, Terazije 35 u 12. Obavezno. Otvaranje crno-belog butika, čujemo se... Ka... Bi, naravno, Bože, kako. Pa, očekujem nešto. Ajde, čao. Očekujem ja nas. Crnci. Možda je vreme da počnemo pesmu do kraja i idemo na malo reklamu, ima, a? Ne, da, važi, i... Aj, još jedan. Kako to pilotira, čovjek, halo? Stativo, ima, halo? Halo, Pope. Ko je? Ćao. Ivan iz Višnjice. I Višnjici, Višnječica rod rodila. Ha. Ove, imam jedan vid za tebe. Ove, ne znam da znaš ovo. Waterpolo reprezentacija vraća se s priprema. Dobro. I u autobusu kom su bili neka ono saobraćajka, sleti autobus i pola waterpolista u gipsu. Dobro. I sad gleda selektor, pošto ostalo je ono dan dva do nekog prvenstva, fali mu waterpolisti, raspiše oglas. Kaže, tražimo ono waterpoliste s iskustvom. I prvi dan, kaže da, jedini uslov ono za dva dana se kreće na prvenstvo.
I prvi dan niko ništa, drugi dan ono u 11 sati pre podne dolazi lik, nema ruke i prilazi kao kaže dobar dan, kao dobar dan, ja povodom oglasa, kog oglasa? Ovo što se udavio zbog kapice. E, to. To je to, plivo je ušima, ne bi ti više zadržavao, ljubite brat, otišli smo na malu kratku pauzu. Radijska borba se nastavlja. Ćao, zdravo, ne bi tiše zadržao. Vraćamo se u kontrakviz. Kipasa, Mombasa, 16.35, Mombasa, Kobaja Grande Talasa, opa, idemo, ono, bacamo rime, strane reči izrazi. 0-18-9-3-9-9-0-6-8-4-0-6-5-0. Idemo dalje, Pinokio dostava, palačinkarnica Pinokio 065-44-44-3-5-2, Novi Beograd Zemun, uskoro za ceo grad i za cijelu Srbiju. Halo! Hotel Xenon, Vojislava Ilića 67, pogledajte samo na sajtu, bit će vam sve jasno ko će da osvoji. Halo? Halo, ko je? Nenad, Kragujevac. Nenad je Kragujevac, izvoli mu razvore. Kaže devojka na kolenima radi radnju. Uh-huh. I i pita dečka mora li opet u usta. I šta je kaže dečko? Evo burazoru recim da ovo ne znam. Mora li jogurt uz burek? Pa bravo. Pa bravo, samo što ovo nekako nije vic, ovo je nešto neko naravučenije i mudrost. Pa da, narodna mudrost. Hvala ti puno. Hvala, čujemo se, ćao. Alo? Halo. Halo, ko je? Zdravo, Marko ovdje. Zdravo, Marko. Beograd, reci mi, znaš li kada Tigra igra fudbal? Dobro. Igra napadača, pa ga Da ga zamene, ne salto, nego izmena. Ne, nije taj, kad ga igra dobrog napadača i pokida ga jedan odbrambeni igrač, ti ga počne da se valja po podu, sudija pozove doktora da uđe, ulazi doktor i kaže, Tigo šta ti, hoćeš sok? Šta kaže, hoćeš vodu? Sok. Ja, to, bravo. No, nema veze, pogreši čovjek. Imam još jedan ako imaš vremena. Imam, brate, nešto. A znaš kad se u kupatilu imaju seks dve vate. What the fuck? Aj, čao. Ćao. Klub Toulouse, Lautrec u Resavskoj ulici. Teddy Hitovi, sve u fullu u subotu od 7. oktobra. Biće razvaljivanje. Halo. 16.38, Mombasa. Što bi rekao Cija, tvoje telo je tekjero muće. Pa jel moguće? Halo. Halo. Idemo, mili burazere. Pa ja ti kažem da je majko drugi život da proživim ja. Halo. Halo, pope. Ko je? Jesi u Beogradu. Ja sam u Beogradu. Nema me lute, očekujem ga, majke mi, ali ga nema. Jesi u Beogradu. Je, dobro je, burazeru, to može samo onaj ludak Luta. Izvini, Luto, ako me slušaš. Jovan Kraljevo. Idemo, Kraljevo. Reci mi... zaboravio sam vic majke imao. Daj mi majko drugi život da proživim ja. Jel znaš šta radi Piroćanac kad ga Srbi levi dlan? Pa češe o bankomat, ne znam. Alo. Ćao pope, dečaci Savale, kako ide? Idemo dečaci Savale, dečaci Pavlove Avale. Ste dobri, što imam? Ha, moje. Evo, kako ide? Evo, kako kod tebe ide, burazir, hoćemo. Sve dobro, ajde, znaš kad kaže, okupila se tri drugara posle rata, znaš, i dotakli temu, koji moment najsrećniji bio u životu, znaš taj, ne znaš? Ko je pričao, ko je najsrećniji moment? Da, njih trojica sede, okupili se posle rata i kaže... Ortaci? Priča, da. Prijatelji, braće. Dobro, kumovi. I Marko Bulat. I kaže, prvi kaže, meni je najsrećniji moment bio, kaže, kad sam ja
kaže, u mojoj četi, kaže, kad smo mi saznali, kaže, da je rat gotov, kaže, tako smo se napili, proveselili, kaže, bilo sve u fulu, kaže, taj osjećaj, kaže, ja vama ne mogu da objasnim, kaže, ovaj drugi, kaže, ma ja kad sam došao, kaže, sa ratišta, kad sam ja vidio da je meni porodica dobro, da su žena i deca dobro, kaže, tad, u tom momentu, tako sam se dobro osjećao, ljudi, ne znam da objasnim. I sad ovaj treći kreće priču, kaže, šume u Bosni, kaže, minus 20 na polju, nas 15 u četi, kaže, nismo jeli dve nedelje, na polju, sneg, kaže, do grla, pa kao nam se dešava, hodamo, ona sva hrana nam se zaledila, kaže, dolazimo mi dolazimo do neke kućice, natrčavamo u sred šume, ono, iz kućice, kaže, vijori se dim, znaš, opkolimo mi, upadamo pun gas unutra, kad ono, nema nikog jelo. Mi kao, šta ćemo, ono, vatrica, stojimo tu, gremo se, i ulazi komandant i kaže, Žiko, aj po drva. A ja se zovem Mile. Dobar. Morazir, hoćete vidjeti da vam dam ove karte za Kangar Luk u Beograd ili... Može, nemoj da me zajebaš, to će mi daš. Ne, hoću životami. Koliko vas ima? Ba, te brat, dečaci mi je nadimak. Znači, ja sam sam. Ali... to mi je nadimak, bre. Dečaci i Savale ti je nadimak. Pa da. Kako to je da imamo tu sa dečacima Savale, u stvari si ti jedan? Ja sam sam, bre, zvao sam te onda kad je bilo ono za ciganku, za jaknu X i to, tako da evo, sad hangar može, hoću. Ništa ostane na vezi, ja ti uzmem ove podatke, biti li sudu? Hvala najlepši. I uzmi jedno dve karte, ajde, hvala sam veliko odlučan, čujemo se, čao. 011-389-399-068-400-650-1643, halo. Alo, Pope. Ko je? Jole, Dovanovski. Idemo. Da ima, Pope, pozdrav za sve. Pozdrav i za tebe i za sve oko tebe. još sam 5-6 dana na Banjici, pa idem kući, brate. Brate, za 5-6 dana izlaziš, a? Da. Jesi se uležao? Pa jesam, malo. Ništa sadaš. Ne daj Bože nikom. Brate, jesi, koliko si bio? Mesec i po. Kuku. Ma. Ajde. Bitno da je dobro. Bitno si živi zdravo, ajde. Ma. Kazi mi, jesi čuo zašto su žene iste ko paprike? Zašto su žene? Iste ko paprike. Pa, zbog, ne znam, pečenja, ne znam. Pa ili se pune s meso ili se ukisele. Čekaj, znaš ti šta kaže kineskinja kad sleti u Srbiju? Ne znam. Ovdje su svi muškarci isti. Čujemo se, ljubite brat, 16-4-4, She's Speed Contra Quiz. Alo. Alo. Ko je? Đaknik. O, živi bili, pa desi, pa mile uši što te čuju. Pa šta zviždiš ti, bestilud, pa nije polu vreme. Ajmo, evo ga, Luđak se javio, hvala. Da. Kako si mi? Evo, Burazoru nije loš. Radno, vredno. Sve. Radno, vredno, bedno. Ide, siga ulicom. Dobro. I zvera u naokolo, u jednom trenutku neka žena ispred njega i vodi psa na povode, znaš. Dobro. I on, o, dobar dan, gospođo, što vam je lep pas, kako vam je lep pas, koji je to pas, koja rasa? I ona kaže, čau. Moj čau čao tebi. Pas, koja rasa? Pa čau. Jeste, to je kao kad plavuša najde na ovaj, znaš kad najde na troglavu ždaju plavuša? Znaš šta kaže? Poznato mi, sećam se, to je bilo. Pa dobro, evo, podsjećam. Ajde. Ćao. A nemoj da mi prekineš, stani, možda sam ja još imao. Ajde, brate. Ajde. Brate, i seko si me, stani sekundu sam. Evo, stojim, Burazaru. Radim zvicu, evo i Mija. Dolaze dva policajca, zvone na vrata u pola noći, otvara lik iz stana, brate, muzika neka, dim izlazi, vidi se da je žurkica u fulu. Mm-hmm. Kaže, dobroveče, mi po pozivu.
I daj se ne smije. Pa nismo mi vas zvali, mi smo rave zvali, znaš. Ma šta pričaš bre, kao nas, mi komšija nas zvao, nije to, nego komšija zvao. Pa onda... A pa neko ti bre, majko je vas zvao. Da, dobar je, dobar. Jesi mi živ, samo mi reci. A brate, jel viš, sve slabije mi ide. Pola, brate. Ne mogu ja brate. Da te zacrvenim od smeha. Polako, burazeru, malo smo ono odmarali, pa sam puno refreshovao sam, update-ovao mozak, znaš. Ne mogu, moram. Ne znam, možda se povučem ja u penziju. Nećemo. Nećemo. Take kvalitetne igrače ne puštamo. Jesi, jel, čujemo se, veliki pozdrav za Niš, za Tomu, za vrata Mimija. Za Daltone, za celu ekipu, ljubi brat, 4 sobe, pa sve kako treba, sve, lepi dule, stara Srbija, sve u full. Halo. Halo, halo. Ko je? Dijan iz Jajinaca, samo mi pozdravi Brkatu tu ribicu u pozadini. Pozdravi, Brkatu ribicu? Brkatu ribicu u pozadini, tako mi reci, ili ti Bicurija. A Bicurija, Burazor, gledam, ko ima Brkove, šta se reči? Juši druga, samo mu reci Dexi Kennel. Čujete on, čujete on, Burazor, čujete. Samo da ti kažem, istraživanje pokazalo da su brkati muškarci, to jest da su bradati muškarci privlačeni od brkatih žena, čisto znaš. Ajmo sam. Gledaj ovako, kako se zove žena od Albanca Pajdomana. To je moja fora izmišljena, tako da... Pa ja tu onda nemam šanse ni da pogodim, Burazer, već. Zukrija, Burazeru. Zukrija, da. Zukrija, Zukrija. Da, lepo, kao on je tu i to je tamo i kao to je to. Jel ti, ti slušao ste od početka, jesi? Ne. Nego mi sad drugar šalje neke fore, a ja, kako se zove, ne slušao. Dobili smo jedan fantastično glup vic, ali fantastično glup. Evo, samo se strpi sekund. Nisam ga naučio na pamet, ali ga znam ovako pročitati. Kaže, ulazi bajaga u mesaru, znaš. Dobro. Ispred njega baba nema da plati, mesar joj daje meso, uzmi stara majko, baba pušta suzu, bajaga gleda u pod, a pod se pomara pod nogama. Ljubi te, brat. Ne bi ti više zadržavao. Idemo, javili se u razere iz Niša, idemo, familio. Tomo, u razere, dobro. Da se čujemo. Pozdrav i za Mimsa, kako si lud. I za Raši, za cijelu ekipu. I za Galiju. Da, da, kada. Volem Niš. Volem i Vrnjačku banju. Veliki pozdrav za najlepši srpski par. Zoki i Maju. Maju, ljubi se. Ti šme loma da, pa da idemo na reklame. Aj, ljubite, vrate. Malo sam ožedneo. Halo. Halo. Ko je? E, how do you learn that Serbian word? Oooo, David, paulala, dame i gospod. Kako je, brad? Kako si? Evo, kako si, do, kako si? Da te čujem, šta imaš? Kaži mi, vrate, znaš, kad je ovaj narkoman u klonji. Dobro. I čale mu ovaj lupo na vrate. Znaš šta? Daj da čujem, možda, da. I čale mu lupo na vrate, kao izlazi, bre, kaže, za koliko završavaš? Šta mu kaže ovaj? Za 50. Znaš, vrati, kad se, da, to je to, znaš kad se udavala ovaj odbojkašica? Uf, aj. I baca Bider Majer, vrati, na šta se desilo? Ova, smečevo, ne znam. Drugarice nisu dale da padne satrana. Da, satrana, igrali se, da pa to ja znam da ona, da je ova digla, ova smečevala i to je to. Eto, aj, čao. Ljubite, brat, čao, zdravo, aj. Idemo na malo muzike, pa reklamu, pa se vraćamo u program. Slušate Kontra Kviz četvrtkom samo na TDI Radiju. 16.55, 6 Kviz Kontra Kviz 011-308-939-9-068-40-065-0 Bicuri poludeo skroz. A o, Burazeru, Pinokio dostao, aj, palačinka nisa Pinokio za vas, 065-44-44-352, ukoliko nas dobijete, i ako pojedete dve, imate dokaz za Bicuri, ja plaćamo treću, Kobaja Grande ulica, Gladni gol u Novom Beogradu, šta reći, ne zaplakati, pizza pa bežanijska kosa, odlična pizza, odlična večera za nekog od vas, bitno ste u paru i šta smo još htjeli da vam kažemo, nešto, nemam pojma, da, ne, znamo, postalo cenom Vojislava Ilića, nekom ćemo da dodelimo spavanje za neke mladence, za neki par, nešto ćemo već da vidimo. Halo. Halo, Pope. Ko je? Laki Leštane, brate. Idemo, laki je sad u flaši Kijera, ajmo. Slušaj, otišao Vranjanac kod brata u Nemačku
i otišao vodi goj po autoplacijama da gleda neku polovnjaka, neku pasatu, znaš. Dobro. Gleda jednog drugog od placa do placa, sve krš do krša, razumeš, sve izakani 700.000 km na satu, katastrofa. Dolazi do jednog autoplaca, pita ovaj, ovoga za pasata, znaš, ovaj ga odvede do auta, a ono, top, znaš, koža, klima, full, ferne, vrh auto, razumeš, motor, ko čaša, sve do jaja. I ovaj gleda, gleda, kaže, u majku moja, da je mnogo dobar, nema ovakav nigde. Kaže, a kaže moj Nemac, kaže, di beste, ma besmo samo, besmo vamo, ali nema ga nigde ovakav. Da, divno, da. Može tako, di beste, Nemačka najbolje. Možda, ali dobro, lepo. Nasmeli smo se, nema šta, mi te pogledamo, pa se čujemo neki drugi... Imaš još neki, šta? Ima kratak, vrat. Ajde. A koju drugu koriste žabe? Šta, molim? Koju drugu koriste žabe? Krek. Pa, da. E, idemo, ne bi ti više zadržao, lako noć je prijatno. Halo, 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 halo. Halo. Ko je? Kosta ovdje. Kako? Kosta ovdje, vrate. Gde si Kosta, dok se te ovdješ? Montenegro, vrate. Idemo. Slušaj, zarobio ti hito preljeljake, znaš? Dobro. I i sad rješio da ih ubije, šta će da ih bači onu gasnu komoru. Stavio ti na neka podače i bače ih tamo, sad kako širi onaj gas, će ti preljeljak najdi, znaš? Slabo te čuo, probijaš, ajde ponovo. Zarobio ti hitler peljake, znaš. Dobro. I baci ti ih u gasnu komoru, ono da ih ubije. Dobro. I sad, osjeti ti ovaj dan peljak, ovaj dim, znaš, i znaš i šta veli, ali ima u tali. Ne. Braćo, vratiš se na kući. Ljubite, brat, hvala ti puno, čujemo se 16.58. Pozdrav, ćao, ćao, pozdrav za Dugonogu, plavoku, plavoku Suanu. Dobre noge, ste mu skrije. Idemo, volim igrat jazz balet. Halo, halo, halo. A ćao, Bope, Albigu Prnaja. Albigu Prnaja, ajmo da te čujemo. Kaže, čuo pukovnik u vojsci, ima jedan vojnik, ne može niko da ga nasamari. I ovaj kaže, sad ću ja njega da sredim. Zove ga kod njega tamo u kancelariju. I gleda ga i kaže, dobar dan, voljno na mestu, trte vrte, skine se, naguzi, prdne i kaže, uzmi ovo, stavi u poštu i odnesi novu adresu. I što uradi vojnik? Brate, ja sam to čuo negdje, ja sam ne mogu da se sretni da me ubiješ. Ne veze, kaže, vratio se posle 20 minuta, skine gaće, prdne i kaže, ne radi pošta, vratili vam pošiljku. Nisam čuo, ali nema veze. A, hoćeš da ideš na La Fest Fire u Beogradu? Subota, 7. oktobar. Uf, neću, ili nešto drugo? Pa ima, brate, gde živiš? U Zemunu. U Zemunu? Češ Pinokio dostava, 065 444-4352. Čekaj, idem tamo da klopam ili ne, bre, to, dostava, to neću? Brate, dostava. Može. A ne, a ne bi išao da klopam? Ne bi išao. Ma išao bi, ma što si prošlo malo. Jaj. Za koliko? Čekaj bre, stani za koliko, zvaćete već neko. Samo zove neku koleginicu. Da uzme, da ti uzme broj. Ajde, dok me dođu koleginica, jedan brzi. Ajde. Može. Išla, kaže, dvojica u Nemačku i ovo jedan, kaže, tvrdi, znam nemački, imamo da brineš, naručujemo hranu, sve u fulu. I došao konobar i kaže, bite, i ovaj, kaže, cvaj pivezi, cvaj kobasenzi i cvaj calatenzi. I ovaj ga gleda, odlazi konobar, klina glavom, ovaj ga gleda, kaže, brate, pa bre, to vre na našem čoveče. Kaže, ma nemoj da brineš ništa i donosi konobar sve što ovaj naručio. Da. I ovaj ga gleda i pita kao, pa kako? I šta kaže konobar? Da, nema pojma. Pa kaže, jeli biste vi govnenzi da ja nisam iz Bosne? Brate, znaš da mi sam žao što ste dao palačinke? Što? Dva grđa vica nisam čuo u životu. Aaa, ne laži. Majke, ma dva grđa. Oda, ne u životu, ali u posljednjih dvije godine nisam čuo dva gluplje grđa. Danas mi nije dan. Nije, burazeru. A slatko da jedu. A hoćeš da jedeš slatko. Hoćeš. Znaš kako se u Makedoniji kaže tegla slatkog? Nateglite slatko. Sad vam teo kažem, teglata na slatko ga. Ne, teglata, nateglite slatko. A naš veliki zubi.
golemiti kljove. Zabiti se golemi. I to. Ne bi ti više držao, sad ćeš da čuješ jednu top hot devojku koja mikrofone kida, da ti uzme podatke. Ajde, čao, zdravo. Ćao. Halo. Halo. Gori bulevar, ko je? Idemo Niš, ajmo Montenegro. Ovako, znaš li ti kad pođe Šaban Šavolić da kupi unucima čokoladu? Šta? Šaban Šavolić pođe da kupi unucima čokoladu, znaš? Dobro. I znaš li što kaže prodavačić? Dva galeba, vel? Da ćeš mi dva galeba, vel? Bicure lično zna Šabana, znaš? Kako? Bicure lično zna dva Šabana. Ovo je dva galeba, u stvari zna Šabana. Ili nešto, nemam pojma. On mi je to i rekao. Ćao, Pope, ljubi brat, idemo Podgorica, pozdrav Zaška, novooženjenog čoveka u Montenegru, šta reći, on je zaplakati. 17.02, šest quiz kontra quiz. Ja ovdje ništa mi se spao. Halo. Hello. Vratar Cerak Kolin. Dupuan. Kude si ve pape? Kude si, gde sam evo eme? Pa radi nešto, te samo pričaš te viteve, jeva. Gde si ve ti, strujice? Pa evo me, češ pravim te po Beogradu i onda setio si na Vračaru i sad ne mogu nešto se glavio i sada vreće. Ko je pa ovdje, ne daj Bože da se neko porađe. Majke mi. Ili da je u kolima, ili da ga stegne stomak pa mora negdje da stane da će nikad. Ali imaš dobru priču za klinte kad odrastem, da kao naskoci u Fordu ili tako nešto. Ne, da, to je jaka priča. Ja opet ti dođem 200 eura, izvim. Ja sam ti rekao, 400 već. Kaži mi, je se sjećaš šta beše rješenje Zagonetke, puna škola đaka, ni otkuda vrati. Beše valjda Lubenica, ne znam. A ne bre, sam svako katoličku sveštenika, brate. Da, ja izvini, brate. A ne, ja nešto, ja nešto aj, normalno... Ajde, da se nasmijem, nisam od 84. Tako je zimska olimpijada u Sarajevu bila još, brate. Ho, ajde. Ajde, pute, pa ti mene nasmijem, ja tebe, to je nemoj. Ja tebe da nasmijem. I mene, brate. Burazeru, čime ja tebe da nasmijem, majke ti. A, evo, da ako... neko goliša ovu sliku, na primjer. Pa, to sam mislio ti pošaljem. Majke, pa se smij. Čekaj, odradilo, čuo si za glupu priču, glupi vic što smo dobili malo pre. Šta ako Španci izgube u utakmicu, šta će da kažu? Nemam pojma. Puj pike ne važi, je. Ja? A sad ću ti... sad ću ti pošaljem u negližeu. Vremi se, ljubite, brat. Bordo mi je omiljena boja, čao. Bordo, a? Bordo. Joj, tamo, imam brown. Ljubite, brat. Pa proći ti, izvućeš na karizmu, aj. Ajde, ljubite, brat, otišli smo dalje. Ćao. Samo pošaljemo na Pinokiju. Jovana Đolić, koji mikrofon je kida je posle nas. Nisi? Ne. Ma ne želimo. Dolazi Boki. Oboje na stoki. Halo. Halo, ko je? Ćao, Mrče. Ćao, Mrčo. Ćao. Ajde, ja mislim, ne znam da li je bio. Znaš, kad dolaze turisti da obiđu hram Svetog Save. Ali je bilo ljeto, avgust, baš je bila velika vrućina. Dobro. Baš je bila velika vrućina, 50 stepeni. I će da uđu unutra, izašao je pop napolje, znaš, one njegove mantije, one odre. E, dobro. Stojalo onako, znaš. I kaže, izvinite, kao možemo li da uđemo unutra, da vidimo. I šta im kaže pop? Pa ne, ja ne, pa ne. Kažem, pop možete, ali unutra vam je pakao. Da, stari, dobro, nisam razmišljao, predrže, razmišljaj i neki put. Ne bi ti više održao, pozdrav za Montenegro. Svatko, dobro, čao. Ćao. Halo. Halo, Niš. Ide, nije iz Durlan. Durlan, burazeru, Durlan, Munde, Boga mi, kaos, ajmo. Naš pope kad idu Gubovac i Grbavac kroz šumu. Izvini, brate, nešto kijam, ne znam šta mi je, šta? Kad idu Gubovac i Grbavac kroz šumu. Dobro. I išao prvo Grbavac, pošto lakše ide, i ušao u neki šumarak, izleti mu mala bela vila. I da skine grbu, to? I pita ga, imaš grbu, nemaš grbu, znaš što znači. Pa, ajde završi da slušaju ljudi. I imaš grbu, nemaš grbu, on kaže imam grbu, on kaže nemaš grbu i skinemo grbu. I on se vraća brzo vamo kod Gubovca. Kaže mu, brate, idi tamo, možda ti ova
vila mala ima neka skine grbu, ovu gubu u stvari da ti izleči. Grbu ili gubu, brat? Gubu. A se kaže, ne, ja mislim se kaže gruba gubu. Guba. A guba, izvini. I on ode i izleti mu, pa to je ono kad mu ispadaju delovi tela. I izleti mu mala bela vila i pita ga, imaš grbu, nemaš grbu? I on kaže, nemam grbu. I ona mu kaže, imaš grbu. Kako, a ti, brati, sam mi reci, ti nasmeo. E, tebi smešno, ljubite, bro. Brate, pa to je i poenta priče, pusti nas, bre. Nema šta, evo Jovana ti aplaudira, ljubite, brate. A brate, jel znaš šta se desi kad žena malo jače kine? Ajde, reci mi. Doživi orgazam, brate. I, imaš humor, nemaš humor? Ćao, brate, vidimo se. Ne, nemaš humor. Ljubite, brate, 17.07. Ajme još malo, pa onda da pustimo neku pjesmicu, malo da odmorimo. Idemo tamo do toaleta. Mora se, znaš, vreme gazi godine, šta će. Pozdrav za, kako se šekao, devojka? Od šeka, Viona, Fiona. Za Fionu. A, pozdrav za Fionu. E, ajmo mi na malo kratku pauzu, pa ćemo lagano se vraćamo. She's his contra Chris. TDI, samo hitovi. Kontra Quiz. Četvrtkom od 16. Samo na TDI radiju. 5 sati, 15 minuta, 6 quiz kontra quiz. Pinokio dostava 06 5 4 4 4 4 3 5 2. Palačinkarica Pinokio, najbolje palačinke. Zemun Novi Beograd. Naravno, Xenon Hotel Vojislava Ilića 67. Samo uđite na taj sajt, neko bi bilo ko. Samo da su par, dobit će jedno romantično noćenje na kraju ovog meseca. Ono što jako dobro ima, sažu imaju slanomorsku vodu u bazenu, ma fenomenalna stvar, puca pogled na Beograd, top priča. Dali smo karti za žurku Love Fest Fire u Beogradu, subota 7. oktobar. Halo, za Tulus Kafić, udostite ovo i halo. Dobar dan. Pozdrav svima. Može biti. Može. Ovako, vodi ljubav, delika koja ima sidu i lik koja ima gubu. Sam ovaj lik podsjetio na gubu. Nema veze, ostao unutra to. E, bravo. A možeš jedan kratak? Igra Ciga futbol s ekipom i vodi loptu s centra, dribla ko blesa, razumeš, viče mu drugar, dodaj, bre Ciga, dodaj. Ovaj dribla i dalje, opali ka golu, ono ode u tri lep. Što mi dodao? Pa dodao sam. Pa dodao sam. Pa izvini. Meni je jedan jači od tih mi ono kod Ciga kaže na ribi, kao izvini, mogu nešto da te pitam? On kaže, može, lepa si je. Da pođeš tamo. Ali kao mogu te pitam, može, lepa si, burazeru, nigde jače i niđe veze, 17.17, 9.34, ljubite vrat, ne biti više održavamo, idemo dalje, 5. oktobar, sutra naši igri kvalifikacije. Za svetsko prvenstvo u Rusiji, ako dobijemo, direktno smo otišli i onda je protiv Gruzije samo revijalna i oproštena tekma do Rusije. Naravno, bit će to neki pripremnik, ali polako. Halo. Halo. Halo, Pope. Halo, ko je? Lazar Niš. Idemo Niš, da pozdravimo i Sokola iz Niša. Ajmo. Pope, molim. Zašto mala majsta nosi kajš? Ko, zašto? Mala majsta nosi kajš. Mala maca? Da. Koje će budem? Mala Marta. Marta. Brate, ajde kaži da je velika, pošto s decom ne igramo. Dobro, znam zašto velika majsta nosi kajš. Ne znam zašto. Pa da mi ne padnu pantalone. Kaka? Pope, dobro je, svaka ti čast. Vidimo se. Majde, čujemo se, čao, zdravo. Pa logično. Alo. Alo, Nikola Šabac ovde. Kako? Nikola Šabac. Idemo Šabac. Može jedno pitanje. Izvoli. Kako se kaže pivo u množini? Pa piva. Pa nije pio, paši. Ne znam. Gajba, bet. Joj, što me nešto boli, vrat, mora krcka. Pa dobro, ništa, super, važi, ljubite, vrat, ne igraš se sad više, ali čujemo se neki drugi put. Pa gajba, da. Pa ima logike, jesu pravo, je to bolje radi. Izvini, Burazor, ja sam kriv.
Alo, alo, alo. Opa, idemo. Alo, alo, alo. Gde si, Pope? Evo me. Ma evo, Beočin je ovde. Idemo, Beočin. Idemo. Ej, imam jedan kratak i jasan. Pucaj. To je dve slove na grani. I ova jedna kaže, hu. Znaš što ova druga kaže? Šta ti meni hu, hu. Idi u pičku materinu, uplašila si me. Da. Dobro, da, samo bez psovki sljedeći put. Znaš kada ono dve sove muške sede na grani i prolaze ženske sove? I ova leva kaže ovoj desnoj, s ovom sam bio, i kaže s ovom, da, s ovom. Da, da. Imam još jedno pitanje. A samo nemoj suješ, ljubite vrat. Aha, kaže, znaš kako zovu cigu koji nema kola? Nikola. Jeste, a koji prodaje CD-ove? CD-rom? Da, znaš kako zovu cigu koji koka kokiće? Mile, mater, jeste. Idemo, Vicuri, number one. Ne biti više zadržao, pozdrav za Beočin. Pozdrav, da. Ćao, čao. 17.20. Ponedjeljak 12.00, otvora se na Beli Butik na Terazijama. Halo. Kako mene nijedan ne pita za put do plaže? Halo? 011-089-399 za Montenegro, 068-400-650. Alo? Halo. Ko je? Ovo je opet Nikola, ali i sad. Idemo, Čačak, velik vodada Čačak. Hvala, dođu za ekipu. Evo, ako ima jedan dobar vid, po cigi. Aj. Kaže, upadne zoru u grad, znaš. I pote sve redom da pali, da ruši. Dobro. I sad dođe do cigine kuće, kad izađe ciga i kod počne da kuka. Kaže, molim te, nemoj me ubiti, jedva živim, imam djece, jedva ih izdržavam. Znaš, i Zora odluči da se sažali, da ga poštedi, ali ima mači na cepa zena majci, znaš. I šta kaže cigo? A šta ima na... Aha, do, hvala ti, znaš. Hvala ti Zupermene. Z Batmene. Pa da, z Batmene, znaš Zupermene. Idemo, veliki poraso. Poločinkanica Pinokio dostava 065-44-44-4352 u pravi čas za vas dok su kvalifikacije. Sutra večer, kiša. Ako ne izlazite negde kući, palačinkica, pa nazovete 065-44-44-4352. Može, dajte dve, dajte tri, dajte četiri, oni donesu uopšte. Idemo do Montenegra. Montenegro, halo. Halo. Halo, Montenegro. Dobar dan. Tišam... Tiše samo malo kraće. Radio, molim te. Alo. Šta je sve za ovo? Nešto nas zezeči, halo. Alo. Alo. Ko je? Pera. Može vidjeti. Može. To je pitanje, slušaj, šta voli ciga najviše na slovo Č, da jede. Na Č? Pa na Č. Čevape? Nije, brate, ali blizu, čufte. A to je to, čufte. Da. dobro. Ništa, a dobro zvuči to. Čufte, znaš? Da, smešno. Tako je, znaš kako je ciga peva bajegu, znaš? Ne znam. Ali noć, to je to. Da. To je to, ne bi ti što držao. Čao. 12.23. Ole. Kalo. Dobar dan. Sve to je Obrenovac. Idemo Obrenovac. Može jedan, možda znaš, kad panker dođe u crkvu. Panker? Da. Dobro. I ulazi u crkvu i prilazi popu i kaže, gde si pope, brate? Kažem, pop sinko, pa ne tako, moraš reći, pomoz Bog oče, ovo ono. Kaže, izvini brate, nisam znao, nego htio sam da vidim pusiće neke da kupim. Pa ne, kaže se, brate, pusići, kaže se, krst, hoću krst da kupim. Dobro. Izvadi njemu, pokaže mu sve. I panker gleda i kaže, daj mi, brate, ovog sa gimnastičara. A to je kraj? Jes. Izvini, Burazaru, izvini, ljubitelja. Ništa, ajde, da, može. Ali kupio je u stvari krst Isusa Hristom kao s gimnastičarom. Da, stari, dobar vid se od predno dosta godina, ali nema veze, vratio si, nemam ga u sećanje. Hvala ti puno, ljubi brat, ne bi te više držao.
vi mislite da je neki put i lako uraditi ovo, nije. Halo? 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 Šis kviz? Halo? Šis kviz, kontra kviz. Znaš kada je Stalin umro? Dobro. Znam, 40, koje godine? No? Pa dobro. Šalim se. Koje godine? Ovaj kaže... zove Rus i pita može li za vrijeme ovaj, žalosti seks i normalno iz centralnog komiteta kaže može, ali samo sa svojom ženom. A pita Rus, a zašto? Pa zašto? Pa da žalost bude veća. Ne. Dobro, može i tako. Ja znam ono kada je Stalin držao govor, stari dobri vic, ono, još iz osnovne škole. I drži govor i neko kine, on, ko je kino? Ne, znaš, joj, kao, ti čute, prvi red na streljanje. Pitam lepo, ko je kino? Drugi red na streljanje. Niko će, opet pita, ko je kino? Javlja se neki četvrtog reda. Znaš što kaže Stalin? Na zdarovlje. Ljubite brat, pozdrav za Montenegro, idemo dalje. Još malo pa nestalo. Da sam školu učio, ovdje ne bi čučio. Šis kviz, kontra kviz, bitri španac pop, halo, halo, halo. Ćao Pope, 17 iz Kolin, Prokuplje. Idemo Prokuplje, čekaj, odatle je Kaše, jel tako? Šta? Odatle je ova grupa Kaše, iz Prokuplja. Ma jok bre. Nije, a? S17 iz Prokuplja bre, brate, Sokićeva. Ne, nego ima ova grupa Kaševi, reperi bre naše, ovi Beton Live, o, albanska spomenica koju treba svako da pogleda na YouTube-u, samo ne kukuca albanska spomenica. Nemam pojma, živi ti. Dobro, živi ti, ajde. Ne, s ovo njojzine patike, ajmo. Slušaj, a znaš ti kad došla familija... Ne, izvini, neka... oni su iz Kuršumlije, izvini. Pa da bre. Izvini, ajde. Slušaj, došla familija neka... Leskovčanin u kući, wow. Došla familija neka Leskovčanin u kući, znaš, sad vam pravi ručak neki. I postavili oni ono sto i on ustaje onako i znaš šta će im kaže? Ne. Kaže, ma za Klaudi, bre, kaže ona, tri praseca nego ovaj zimski grip u pičku materinu. Jasno kao dan. Ljubite brat, eto samo ja sve molim buduće javljače u Šis kviz kontra kviz da ne psuju, ipak slušaju ovo i mlađi. Evi hvala što si javio. Mi idemo i dalje, žurka La Fest Fire u Beogradu, subota 7. oktobar, Hangar Luke, Beograd, legenda svjetske tehno scene, Chris Living, DJ Deep i vrhunska domaća podrška. Vrhunska domaća čorbica. Halo, halo, halo. 1, 2, 3, da vidimo ko je, pa da idemo na malo muzike, pa reklame, pa ciljna ravnina. Da mi, ako mi opet lupe parking, znači ubići se. Halo? Halo? Halo, uff. Ko je? Mileta Soković na telefonu iz Pljevalja. Idemo, Pljevlje, pucaj burazeru. A, kaže, došla žena kod da tužila neku stranku i došla kod advokata i on kaže idemo na suđenje, tamo opušteno i dolaze tamo. Ustaje njen advokat i kaže... Jel poznajete tužioca, ona kaže, kako ne znam, jel poznajete mene, ona kaže, kako te ne znam, ti si iz mog kraja, znam te još kad si bio mali, nije moglo ostati ništa ispred kuće, nijedna otvoren prozor, nijedna otvorena vrata, znam te, probi svijet, i majka ti je dolazila kod mene, kukala, ovaj, dobro, gospodin, stanite ovo, ono, i ona kao, okej, okay. Veri, sad, ustaje tužioc, pita, ovaj, gospodin, posto, kako ste, jel me poznajete? Kako te ne poznaje, stari prevarant, stari švaler, nije mogla žena ulicom proći od tebe da ne dobaci, da ne skopiš na nju, da joj nešto ne prigovoriš, ima sva pet ljubavnica, jedna je tvoja, moj advokat, čisto da znaš, i ustaje sudija i govori, alo, dođite vas, dođite kod mene na konsultaciji, šta im kaže? Vi ste bračni, pa ne znam, nemo. Ako neko od vas lica pita, zna li mene oblica, to neće se robi. Dobar, pozdrav za Pljevlje, bravo, svaka čast, mi idemo na muziku reklame. Idemo, Pljevlja. Idemo na reklame, vraćamo se ciljnu ravninu.
samo hitovi. Slušate Kontra Kviz. Četvrtkom, samo na TDI Radiju. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 17, 37, Igove, idemo što dinara, ovo ono, javio se čovjek, koji slušali ti spusti, pa zovu ljudi, šta vam je, 011-089-399-068-40-065-0, napredujemo 065-444-44-44-352, palačinkanica, Pinokio dostava, a u utorak idemo, bistur ja da jedemo. Da se takmičimo ko će jednu preda pojede, znači nikad. Halo? Halo, halo? Lep ostatak dana. Lep ostatak dana? Što bi rekla jedna naša poznata pevačica, Marija Marija, Sveta Marija. Halo? Opet tele. Halo. Halo? Ljubi brat. Štroka brat, laminat, ko je? Aleksis Jagodine. Idemo, Alekso. Idemo, pre svega pozdrav za Guču, pošto sam čuo da me pozdravio. Pa nego šta? Nema. Slušaj brate, jel znaš kad ti rođana tišao kod psihijatra? Dobro. I kaže, doktore, ja mislim da moj nameštaj priča sa mnom. Kaže, kako bre, ne razumem. Pa kaže, ja legnem da spavam noć sa ženom. Mm-hmm. I taman ja zaspim, čujem moj orman pita, jel zaspo ovaj? A žena mu kaže, jeste. I on mamu kaže, dobro, sad mogu da idem. I pita doktor, dobro i? I šta kaže Firođanac? Ne znam. I kaže, ja ustanem i kažem, ma nema ti ja štrige dok te ne isplatim. Ko te bio je tako običavajući početak. A šta radiš, Buradore, se živ? Ništa, brate, evo, po gradu jurim da jedem nešto. Ja, Buradore, sad ću ja, verovatno ću ili do, tamo do Pinokije, ili ću da ne znam. Nemam pojma. Do Meka. Negde ću nešto, nema, jao, bre, znači, ili Kubaja Grande, ili Pizza Pub, ili Pinokio dosta, a vidjet ću šta ću. Tako da, znači, brate, ako budeš imao dobar vic do kraja nedelje, ti, Riba, Hotel, Ksenon, Vojislav, Ilići, 67, Beograd, molim te, vidi na netu na šta to liči, bruk, koliko je dobro. Hoću, brate. E, tako. Ajde, ljubite, brate. Ljubite, brate. Još 7-8 minuta, a onda dolazi on, čovjek koji je stvoren za mikrofon, Bojan Boki. Mislim, alo. Halo. Halo, halo, halo. Halo. Kako? Prekidaš, Burazor. Marko ovdje, čujemo se. Marko, alo. Slavko. Slavko? Slavko? Da. Pa ja vičem Slavko. Halo, izvoli, Burazor, nešto ti nije u redu s telefonom, ajmo da te čujemo. Ne vredi, mi dajemo šansu, ali stativa, halo. Opa, top tvrc gewesen sein. Halo. Halo. Halo, ko je? Halo? Šta je s telefonom? Halo? Miloš, Novi Sad. Idemo Novi Sad, idemo Miloše. Kaže, Ciga ima dva sina. Dobro. I Ciga umre. Dobro. I sad sinovi ga spremaju za sakranu, znaš. Dobro. Okupali ga, jedan ga briše peškirom i preko glavi, ono sva kosa spadne i kaže, znaš šta kaže Brazer? Čekaj, čuo sam to u Vrnečkoj banji, izgleda smo pogodili vodu. Veliki pozdrav za kaperu u Bljovu, u banji. Ne brinite, braćo, brzo ćemo. Halo, ne znam, nešto se dešava sa telefonom, nije normalno. Nadam se me ovaj nije lupio kaznu, zaboravio sam da uplatim i sad mi kasno. Halo. Halo, ko je? Dobar dan, iz Šipova zovem, ovdje Republika Srpska. Idemo Šipovo, izvoli. Gdje mi kaže ovako, jedan ako malo kraći. Čekaj, kod tebe onaj zmaj. Sad je on kod vas samo. Pa dobro, mislim, tu je to Šipovo i to. Tako je. Ajmo te čujemo. Gdje mi ovako kaže, znaš li čime se češlja, to je kako se češlja Šaban Šaulić? Maramicom. Markize. Ja, maramicom. Pa, Burazoru, hvala ti puno što se javim, malo stariji Vicić, ali lagano, 17:41, definitivno opada koncentracija. Svima lagano, da li je gužva po gradu, da li je gužva u Srbiji, ne znam, ali Beograd definitivno jeste.
sve je raskopano, sve stoji. Nemo više tkočite Brankov most. Zbog radova. Halo. Halo. Halo, ko je? Dobar dan. Dobar dan. Pozdrav za ekipu, Popa. Pozdrav za ekipu tvoju. Ko je? Boban Vrnjačke Banje. Idemo, Bobane iz Vrnjačke Banje. Dobar dan, dobrodošao. Ide vam to dobro, ljudi, a? Da, pomalo. Bravo. Imam dva kratke. Daj. Hoćemo prvo prvi ili prvo drugi? Pa evo, brate, prvo prvi nekako je zaslužio, ako je prvi da bude prvi. A neka bude tako. Ajde. Ulazi čovjek u kinesku radnju. Uh-huh. I pita, izvinite, imate li japanke? Šta kaže Kines? Ja baš idu dobro pesma, Džingis Khan u pozadini, nemam pojma. Kako je ovo provokacija? Kako je ovo provokacija, dobro, ajde dalje. Isto kineska radnja, dolazi čovjek na kasu, ima neke sitnice, nešto ovo... Bobane, ti jel držiš kinesku radnju ili nešto nije... Slušaj, vrate, ne držim kinesku radnju, ne kontent želim. Aj. Kuca kineskinja, inače kasirka, jel? Do. I završava ona to sve, čovjek pita, kaže, može li kesa? Da, može li? Kesa. Aha. Šta kaže kineskinja? Pa može plati kesom, ne znam. Ne, vrate. Ne. Kaže, ne može kesa, ima muž. A znaš ga mene pitao kinezi, znaš nešto na kineskom, da kažem, znam. Da kaže, znaš šta sam rekao? Šta kaže? Tlista dinar. Dobar, dobar, dobar. Ljubi te, brat, pozdrav za Vrnjačku. Ne, ja tebe, čao, pozdrav. O, za Burazengi iz Banje. Za Miroljuba, za Brzog, za Malu Zoranu, naravno, najlepši par u Srbiji, Zoke i Maju, mi idemo dalje, halo, halo, halo. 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 Pozdrav ekipa, tebi. Idemo. A, Veljko Obrenovac ovdje. Idemo Obrenovac. Je, znaš možda onaj kada deda priča unuku za događaj iz rata? A, ka šta kako? Deda priča svom unuku u ratu. Mene su streljali to. Tako je, to je to. E da, evo, posljedno sam završetak vica šta radi Piroćanac kada trpi levi dlan. Ja kada ga trpi, kada ga svrbi levi dlan. Znaš, vicori, trpi, brate. Da, trpi. To je to, ne bi ti više održavao. Ćao, čao. Još 5-6 minuta i lagano. Halo, halo, da li idemo do Montenegra? Halo, halo. Halo. Halo, ko je? Crna Gora ovdje. Idemo. Samo popet da pitam, može li Crna Gora večeras da dobije? Da, ja, hoćeš da, ja ne znam kako ti pokažem tiket, sam stavio kec. To je to, idemo do pobjede, hvala, čao. Nema na čemu. Može li Crna Gora direktno? Halo, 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 karnevala, Francesco Gomez, halo, ko je? Halo, Đuro Novi Sad. Idemo Novi Sad. Kaži mi, znaš se pitam šta je sa porazredu, šta ručuje kući? Šta, brate, ponovo samo? Znaš se kad pita učiteljica po razredu, šta ručuje u kući? Dobro. I ti ga kaže, ponedeljak pasulj, utorak pasulj, sreda pasulj. Ti ga promeni malo i tako majka uzme one sarme i zavati mi dve, tri kutlače. Nije. Dobro. Kaže učiteljica, pa ti ga kod vas svaki dan pasulj, kaže on. Znaš se kaže? Ne znam. Pa ima sve, može sve. A, Burazir, svaka čast, veliki pozdrav za Novi Sad. Pozdrav za Bajeva iz Novog Sada. Samo nam stižu poruke, podrške, kao ne znam zbog čega, podrške, kao najbolji smo, pa hvala, jesmo. Što da ne, 17.46. Tivra Loma, ovo ono, još malo pada se lagano i opraštamo, halo, halo, halo. Šis kviz, kontra kviz, Bicuri Španac, Pop, mi vas pozdravljamo još malo, onda dolazi Boki, čovjek koji je stvoren za mikrofon, čovjek koji je zapalio ovoga leta crnogorsku obalu, ne bukvalno, već tonski, i radio na Tedi Montenegro, halo. Halo, Pope. Ko je? Dače iz Ranje. Idemo. Ajmo ja za kraj onako. Ajmo. Nije još kraj, imaš dvoje, troje, ali čisto... Ajma, dobro. Vraćate lik posla kući. Dobro. I onako nije bio duže vreme, neki poslovni put, vraća se kući
i onako vidi, otvara vrata i kroz hodnik, kroz trpezariju, kroz dnevnu sobu, kroz kuhinju, sve povezano, vidi, žena se stagnula onako dole i on jadan zagoreo, trči onako, trči kroz hodnik, trči, skida već pantalone, gleda oči iz bulje onako, prilazi i zadiže suknju na brzinu onako, tap, završi, čim je završio, jadan pogleda, ono nije žena nego tašta, on deće, šta će, jadan na vlasnice, trči gore na strat, ono žena gore nešto čisti, nemam pojma, kaže, ja na prvi pizariju, kaže, šta je bilo, kaže, gotovo na prvi pizariju, pa šta je bilo, kaže, abre, ja mislim, kaže, vratim se od posle, kaže, mislim, ti, kaže, ista kosa, iste pantalone, isto dupe, sve, kaže, kad ono tvoja keva, i ona, kaže, molim ti, idi dole, vadi situaciju, nekako, molim te, ako može, nekako, izvadi, ja ne mogu da se pojavim noći, ti lazi dole, žena, nervozna, i ona na kevu, pa dobro, be, mamo, pa znaš ga kakav je budala, pa što mu nisi rekla, be, odmah, pa znaš ga da nije bio, pa taj uopšte ne gleda te udara, pa što mu nisi rekla, be, pa trebala si ga prekriješ, što mu nisi rekla, znaš šta kaže keva? Ne mogu se. Bože, čerko, ja ne pričam sa zeta dve godine, sad ću pričam. Dobar. E, znaš šta je majčinska, kako ide, last minute ponuda? Last minute ponuda? Da. Ne znam. Hoćeš da jedeš ili da bacim? To je to, ne bi te više održavao. Bio je još jedan šis kviz, kontra kviz. Hvala Igoru, 100 dinara što nam se javio i poslao ovaj kviz. Pinokio dostava 065-44-44-352. Kobaja Grande, ulica Gladnih, Pizza Pub, Bežanijska kosa, Hotel Xenonu Vojislava Ilića, 67, neko će dobiti spavanje. Samo bitno da ste u onom, momak i devojka, mlada i mladoženja, ili šta već. Mi vas pozdravljamo, Bicuri i Pop, dolazi Boki koji je stvoren za ovo, mikrofon je i radio napravljen za njega. Uskoro party time, odnosno gledamo tekme. Laku noć i prijatno!